Dobar dan i dobro nam došli. I mi smo rešili da iskoristimo priliku, ali vi ste naučili da su svuda oko vas poštovaoci vašeg rada i da ih je nekako u sve većem broju i da ništa u životu nije slučajno. I dva dana pred Svetu Petku u ovom posljednjem delu meseca oktobra koji uvek podsjeća na sajam knjiga, a sad je to simbolično i nazvano povratak napisanih. Vi ste baš to nekako u velikom stilu i potvrdili. Promovišete novu knjigu, a u stvari toliki red i na listi bestsellera ste za Čuvenu Petkan. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan i bolje vas našla i hvala što imam priliku da govorim u vašoj emisiji. Dakle, da, ja sam objavila za ovaj sajam knjiga, objavila sam svoj novi roman, to je treća knjiga iz Ostroškog trimirja, Kćeri Svetog Vasilija. E sad, kad govorimo o romanu Petkana, pošto idemo u susret prazniku, dakle, šta hoću da kažem? Roman Petkana je objavljen 2001. godine. I od tad se, kao i sve moje knjige, kao i ona objavljena pre 34 godine, neprestano doštampavaju. Znači, sve moje knjige, od kad budu objavljene pa nadalje, neprestano se doštampavaju. Naravno, tiraži nisu stalno isti. I nisu isti za sve knjige. Od neke knjige štampamo sad već 2000 za godinu dana, od neke štampamo 15 ili 20 i tako zavisi od knjige, od toga kad je objavljena i tako dalje. Znači, i Petkana je prosto neprestano u štampu, neprestano pred čitaocima, neprestano u knjižarama. Međutim, u jednom, znači, već 15. godina u nekom ravnom tiražu, znači. Neka, što bi rekli, kontinuirana tražnja. E, i međutim, ove jeseni desilo se nešto što je prosto i mene iznenadilo. Ja sam inače sama svoj izdavač. Dakle, i mene je iznenadilo i kao pisca i kao izdavača. Odjednom je prvo počela velika potražnja od distributera, od knjižara za romanom Petkana. I mi smo, recimo, 5 dana pred sajam ostali bez knjige. Srećom. Inače smo planirali da za sajam knjiga objavimo jedno posebno izdanje knjige Petkana u kojoj će biti fotografije iz filma i fotografije sa premijere i fotografije, naravno, svih glumaca. I malo smo otkrili šta se dešavalo, opet fotografijama, šta se dešavalo iza kamere. Tako da, eto, to je stiglo za sajam knjiga i to je nekako sad, jer u drugom delu knjige je sam roman Petkana. Tako da je to nekako nas spaslo kao neoprezne izdavače. Ali, eto. Ali moram da vam kažem nešto. I Petkana je došla, da, Petkana je došla na bestseller liste i to je negde na četvrtom, negde na petom mestu. Znači, od 10 knjiga koje su obično se broje da su na listi. Znači, što bi rekli, u prvoj polovini. Da, moram nešto da vam priznam. I tako sam i napravio najavu. Pretpostavljam, vi ste iznenađeni zato što je to već prošlo neko vreme, pa se sad to vratilo. Rekli ste na što ste sve ponosni, pa sam teo tu da priložim pitanje Anasina, obzirom da je on tu obličio i stavio na platno, ali pre toga, ja sam imao isto iskustvo. Došao sam u bioskop da kupim karte za film, mislio sam bit ću jedini u sali, misleći, pa te teme valjda ne interesuju toliko ljudi, a onda mi je žena koja prodaje karte rekla, ne, pa gde da vas smestim? Sala je skoro puna. Jeste li i vi iznenađeni? Možda i niste, jer prodajete... Ja nisam. Ja sam to iznenađenje prošla 2000. godine. Pre toga sam, dakle, objavila ono što su sad moje roze knjige, Ženski rodoslov, Paunovo pero, već bila najčitaniji pisac. I onda sam 2001. objavila Petkanu, odnosno napisala Petkanu, odnela svom tadašnjem izdavaču Miličku Mijoviću. I on je dao, bio iznenađen, dao je uredniku jednom svom, nije bitno ime da pročita. On je rekao, izgubit će čitaoce. I Miličko Mijović
meni kaže, Ljiljo, šta ćemo da radimo? Ja kažem, ja sam tu knjigu morala da napišem i uopšte ne razmišljam o tome da li ću da izgubim čitaoce ili da dobijem nove. Znači, to je prosto nešto što sam ja morala da uradim zbog sebe, iz duše. I Miličko za sajam knjiga naštampa 3000 primeraka i već shvati drugog dana da neće imati knjiga za do kraja sajma. Jer na sajmu je glavni udar petak, subota, nedelja. A on već utorak je pri kraju tiraža. Prave se redovi ispred mene, tad su prvi put počeli redovi, koji evo traju već 22 godine. I čak je recimo Vreme objavilo tekst sa naslovom Žulj na prstu. Jer sam imala žulj na prstu od olovke. Prvo se napravio plih, pa onda žulj. I onda je Miličko na najbržu brzinu naštampao još neki dodatni tiraž. I šta se desi? Desi se da su u brzini ubacili u sred knjige deo nekog drugog rukopisa. To se desi u štampari i tako. Ali eto, znači, svi su pogrešili. Ja nisam imala ideju ni da li će ići, ni da li neće ići knjiga, da li će se prodavati. Međutim, to iznenađenje koje smo tad prošli, odnosno koje su prošli svi koji se bave knjigom, ja sam tom knjigom dobila, apsolutno dobila nove čitaoce. Znači, ta knjiga je bila, zaista je bila događaj, jer do tad se tako nešto, niko tako nešto nije pisao u formi romana. I čak ni u celom pravoslavnom svetu, to mi je rekao mitropolitan Filohije i to mi je rekao urednik izdavaštva Moskovske patrijaršije, koji je baš na predstavljanju ruskog izdanja rekao da u Rusiji postoje pokušaji da se piše na teološke teme, ali su ili suviše, kako da kažem, naučni, dakle, liče na naučne radove, ili su suviše prosti i jednostavni i ne liče na literaturu. Zato sam vas ispitao, zato što kad kažete bioskop, kad kažete publika koja ide uveče da se zabavi i da pogleda nešto što interesuje, nekako teško smo mogli do sada, do ovog filma, jer i ovo je nešto što prvi put ide u naše bioskope kao tako, da zaključimo, bit će jako veliko interesovanje. Ali sad, i sa druge strane, iako je puna sala, kada pogledate ovako, prosek godina nije 50-60. Prosek godina je 15, 20, 25, 30, 30. Znači, publika svih uzrasta. Da. I to je za mene bilo iznenađenje. A vas pitam, šta mislite da pored toga što je Sveta Petka jedna od najomiljenijih svetitelj. Apsolutno. Šta je to još što moderne ljude u ovo svakako vreme privlači u bioskop da gledaju i sagledaju ovakav film i ovu temu? Pa, naš patrijarh ima običaj da kaže da je čovek homo religiosus, odnosno da je čoveku potrebna duhovna hrana. I neki ljudi imaju sreću da tu duhovnu hranu prepoznaju u knjigama i, eto, u filmu. Neki ljudi tu duhovnu hranu traže na nekim drugim mestima i na neki pogrešan način, ne bih sad o tome. Ja nisam, zaista nisam iznenađena. Zašto nisam? Opet moram da kažem da imam 20-godišnje iskustvo pisanja knjiga o našoj veri, o našoj tradiciji. I ako pogledate fotografije sa sajma knjiga, vi ćete videti koliko mladih ljudi stoji u tim redovima. Recimo, ja sam doživjela pre nekoliko godina da je došao jedan mlad par. Dakle, rekli su mi, počinjemo zajednički život i želimo da prvo što ćemo da unesemo u kuću bude roman Igra Anđela. Mnogo je ljudi koji vole veru,
koji vole tradiciju i kojima su potrebni takvi sadržaji. Malo pre ste lepo rekli, neću da postavim pitanje, samo da završim. Malo pre ste lepo rekli, činilo se tadašnjim izdavačima i kažu neki tamo u Rusiji da niko nikada nije napisao, jer je uglavnom bilo suvoparno i sterilno. Da. Imam utisak da ovaj film je načinom na koji je urađen, izborom glumaca i fotografijom, napravio sve, samo ne to. Potpuno suprotnost. I zato je to bilo i dobro isprećeno kod publike i to se broji u stotinama hiljada sadržaja. Jest. Pa, da vam kažem, film je, scenarijo je pratio knjigu. Duh knjige, što je najbitnije. Dakle, taj duh knjige, i pošto knjiga nije bila dosadna, nije mogao da bude dosadan, nije mogao da bude dosadan ni film. E sad, Aleksandar je odličan reditelj, neka meni sad bude dozvoljeno da pohvalim svog sina, mada mi je stvarno neprijatno. Dobro, slobodno se smehnite, vidim da se radujete tamo što ste rekli. Dobro, neprijatno. Pa mislim, lepa je stvar ako je sin talentovan, ako lepo napravi. Pa je, ali znate, ja smatram da svaki roditelj ima pravo da bude ponosan na svoje dete. Ako je to dete jedan čestiti i dobar čovek, bez obzira kojim se poslom bavi. I ne bih prosto htela da sad nešto mnogo hvalim Aleksandra. On je zaista napravio jedan dobar film. Napravio je film koji razumeju i ti najmlađi ljudi, a na istina dopao se i patrijarhu. I ono što je jako bitno, kad smo bili u Crnoj Gori, recimo, bili su na premijeri u Nikšiću, bio je ostroški iguman i direktor Ostroške biblioteke. Bili su, dakle, u Nikšiću, u Budvi, Podgorici, monahinje iz tri manastira. Bio je otac Benedikt iz manastira Prevlaka. Dakle, ti ljudi koji su to proživeli u nekim drugim uslovima, ne u pustinji, ali ipak to proživeli, proživeli tu borbu s iskušenjima, oni su rekli to jeste tako. I to je u stvari, mislim da ljudi negde osjećaju da je taj film istinit i da mu zbog toga veruju. I šta je iskustvo, meni pišu, dakle, preko društvenih mreža, i najčešće se ponavlja, osim pohvala filmu, najčešće se ponavlja rečenica da su ljudi plakali i da su kad završe gledanje filma ćutali. Dakle, ljudi se ipak malo zamisle nad svojim životima i kažem, mislim da je film istinit. Aleksandar je i znači, to se prepoznaje i to se prepoznaje ne samo u pravoslavnim zemljama. Njemu se javila, recimo, drugarica iz Moskve, koja je budistkinja i koja je gledala film na Moskovskom filmskom festivalu, jer je svetska premijera bila tamo. I ona je, na primjer, isto razumela film. Zašto? Film je o traganju za Bogom i film je o ljubavi i prijateljstvu, dve potpuno različite u svemu i po svemu dve potpuno različite osobe. To je Zajneba, kći pustinje, i to je Sveta Petka, odnosno Petkana, devojka koja dolazi iz Carigrada, znači iz bogate porodice, i sada ne pričamo o svim drugim razlikama. Nećemo da kvarimo među njima. Znači, evo, Aleksandar je dobio pre, već ne znam koliko, ja mislim da sad ima već tome desetak dana ili dve nedelje, dobio je u Samoboru na Međunarodnom filmskom festivalu. Bio je sa nagradom. Na rođendan je dobio, bili su nam ovde. Onda da ne ponavljam, ja zaista više ne mogu ni da pratim. Ne, mi smo vas pitali, jer nijednog trenutka nismo želeli, tri puta smo razgovarali i sa Aleksandrom i bili su nam i Milena i druga glumica. Milica. Ja mislim da je i Milica, naravno Milena u glavnoj ulozi, ali mislim da je i Milica ostvarila jednu izvanrednu ulogu. I meni je lično žao što ona nije prisutnija u medijima, kod vas hvala. Međutim, šta se desilo? Ona ima bebu, slava Bogu, i dobila je posle snimanja filma, dobila je dete i detence ko svaka beba ima.
različit. Majka mu treba neprestano, tako da Milica nije mogla da mnogo učestvuje u promociji filma, ali ostvarila je zaista izvanrednu ulogu. Moram da vas pitam nešto. Evo, trebalo bi da sledeće nedelje bude velika premijera filma o manastiru Tumane. Vi ste napisali, sada imate treći roman o kom ste razgovarali sa Bojanom, koji je i posvećen Amfilohiju, koji se odnosi znači na nešto što jeste pravoslavna svetinja i gde su čuda. Petkana ili Sveta Petka je zapravo prešla skoro 100.000 gledalaca. Bez obzira na pravoslavne okvire, jasno je da je u životu jednaka borba između dobra i zla i da je to je ono što nas negde opredeljuje i muči. Ali šta je ono što je Boško rekao što okuplja sve ljude? Je li nam to potreba za spasenjem ili vera u čudo ili koreni? Šta je ono što zapravo ljude opredeljuje tim temama? Je li tražimo spas ili se čuda dešavaju ili se vraćamo veri? Šta vi mislite? Pa znate kako, kaže da se čuda dešavaju, da bi se verni radovali, da bi slaboverni se utvrdili u veri i da bi se neverni uputili na put Božiji. Dakle, mislim da svako delo koje govori o čudima Božijim, da je ono potrebno ljudima i da u zavisnosti od stepena njihove vere deluje na njih. Nekome je priča o čudima potrebna zato što mu je teško, pa mu daje snagu i daje mu nadu. Nekome je potrebna zbog toga što voli Boga i što voli da se još jednom, kroz još jednu priču, proslavi ime Božije i njegovih svetitelja. Nekome su te priče prosto interesantne. Možda iz intelektualnih razloga. Znači, različiti su razlozi zašto se ljudi okreću tim temama, sad neću reći kao stvaraoci, jer to je opet nešto drugo, stvaralaštvo je nadahnuće duha Božijeg, nego zašto se okreću tim temama, da ih te teme interesuju, da o tome i čitaju i gledaju. Pa evo, dozvolite mi da citiram jednu rečenicu iz romana Petkana i filma Sveta Petka, Krst u pustinji, koju, penjući se uz onu stenu, kaže Milena, odnosno Sveta Petka u filmu, kaže, svaka je duša žedna Boga. Dakle, ne željna, nego žedna. I samo da se vratim sad kad sam pomenula tu reč žedna. Kad je mitropolit Amfilohije pročitao rukopis romana Petkana, on je napisao, pročitao Petkanu na iskap. Dakle, tu se uvijek priča, kad se priča o duhovnim stvarima, uvijek se priča o duhovnoj žeđi. Zato što se zna da čovjek ne može bez vode i da čak može mnogo lakše bez hrane nego bez vode, što pokazuju mnogi isposnici koji žive na minimumu hrane, ali im je voda neophodna. Mi vam se zahvaljujemo puno. Mnogo ljudi će pohrliti u hram Svete Petke, u crkvu Svete Petke na Kalemegdanu i tamo isto postoje neki mali paganski običaj gde ljudi žele da veruju i da se čuda dešavaju, zapravo sve ide iz srca. Mi smo sad iskoristili priliku da razgovaramo sa vama, iako to nije bilo ni dogovoreno, naravno, a moram da vam kažem, razgovarajući sa ekipom filma, pre svega sa Milenom, Milena nam je negde u razgovoru koji čak i nije bio za kamere rekla, znaš kako, sve se mi glumice i sredimo i spremimo i dođemo na taj crveni tepih i onda dođe Ljiljana Habjanović. Pa ona je za ljude skoro kao rock zvezda. Tako da ta vaša fan baza i ljudi koji vas vole i poštuju, i imam utisak da su to možda čak većinom i žene, ili sad ja ženski govorim i zbog ženskih pisama pre toga, ljudi vas vole i poštuju. I nadam se da ste toga svesni. Sad ću da vam odgovorim na to pitanje jednom pričom. Nadam se da vam neću uzeti suviše vremena.
Dakle, 99. godine izašao je, odnosno 2009. izvinjavam se, izašao je moj roman Zapis duše. To je priča o despotici Angelini Branković koju sam napisala po želji mitropolita Amfilohija. On je nju obožavao. I sajam knjiga, znači štand prepun. Ne može da se diše. Znači, ne može da se diše. Štand prepun. Ja uopšte nisam videla da mitropolit nailazi. Tek kad je došao kod mene, do mene, znači, ja sedim ono, od početka štanda, 10 metara u dubinu, on samo je rekao, nastavite, poljubio me u čelo i rekao je, nastavite da radite, nastavite da radite. I išao je okolo i govorio blagoslov, blagoslov, valjda su mu ljudi prilazili. Završio se sajam, kaže mitropolit meni, dođite u Patrijaršiju. Odem ja kod njega u Patrijaršiju. Mitropolit kaže da vam ispričam jednu priču. Bio je jedan magarac. Na magarca natovarili ikonu Presvete Bogorodice da prenese iz jednog mesta, ne Presvete Bogorodice, da prenese iz jednog mesta u drugo. Kaže, ide magarac, ljudi pored puta kleče, plaču, mole se, pale sveće. Magarac kaže, ušto sam fenomenalan, vidi kako me poštuju. Skinu s magarca tamo ikonu gde je stigo i sad vraćaju magarca nazad. Nigde nikog nema, magarac u čudu, šta se desilo? I tu mitropolit zaćuti. Shvatim ja da je on zabrinut za moju besmrtnu dušu, da me ne obuzme gordost. I ćuti on, ćutim ja. Ja kažem, znate šta? Ja sam apsolutno svesna da sam jedan nevažni magarac. On me gleda i dalje, gleda, gleda, gleda i kaže, dobro je ako je tako. To je bilo. E, to vam je odgovor. To vam je odgovor na pitanje. Aleksandra vam je malo pre rekla da... Boško često u emisiji citira i jako voli, pre svega, književnost. Imali smo priliku da na temu književnosti najčešće razgovaramo sa Vukom Draškovićem. I Boško je izdvojio tu jednu rečenicu koja mu zvuči kao aforizam i koristi je u svakodnevnim razgovorima i na temu politike. I svakako kaže, Vuk Drašković je Srbe, nikad nismo propustili priliku da propustimo priliku. A nas dvoje, ako smo u nečemu dobri, to je da nikad nismo propustili priliku da ne iskoristimo priliku. Tako smo Bojan i Juranku ukrali fantastičnog gosta. I hvala vam što ste imali razumevanja za našu radoznalost i želju da razgovaramo sa vama. Hvala vama što ste mi pružili priliku. Aleksandar je bio oduševljen gostovanjem kod vas, tako da eto, sad ću i ja njemu da kažem da i meni bilo mnogo lepo. Pozdravite, divnog sina imate, hvala puno i vidimo se na sajmu sigurno.